7 minuta je do 16 sati, zapovite su na našem programu najnovije vesti, posle toga ćete slušati popodnevne kulturne naše rubrike, čuli ste najavu Jelene Knežević nedavno, mi ćemo ovde nekako da stavimo tačku na ovu raspravu o tome da li je srpska slava to što nam treba da predstavlja na nematerijalnoj kulturnoj baštini UNESCO ili su to neke druge ime, a ne na radost onih koji organizuju lumperajke. U Beogradu